To jeste, ajme. Ja, neću, te brat, dobio sam, neću, ajde. Čekaj da upalim zvuk, brate, da ga ispuštujem. Uje, normalno. Moram, opet snajper. Čekaj da ga otišam. Ajde, Miki, ajmo još 20 soma! O, loš početak. Okej. Šta je ovo? Da, izbuši ga, snajper! Ne, pogrešno bušiš. Okej, dole buši. Dobre! Dole buši! Ja, dole. Možeš, ne, ove... Ne, sad ga buši. Op! Diži ono gore! Diži ova dva, molim te. Okej, još gore! Ajmo! Jebi rekao! Brate, ja igram samo ovu igru sad, majke mi! Ima još jedan. Ajde! Jao! Gore! Da! Boli me kurac, brate! Samo ti čulica Jones, moraš! Samo ti čulica Jones, bre! Jebote, ja sam najbolji kockar ikada, buraz! Ja opet dajem soma na ovo, znaš? Treba. Viš da ti daje. Au, brat. Ja ne verujem. Brate, što sam ja, bre, do sad igrao Bonanzu glupo, brate. Ja ti kažem, mali train tatigrici. Alo? A jesi video? Što se dešava, buraz? Ne znam. Meni samo jave info, buraz. I uđem i ne verujem. Ne znam, buraz, šta se dešava, ne znam, majke mi. Uj, kurac. Te, bra. Money train je samo golden. Ja igram još jednu, brate.